Berlin zu beschavati. Ali vikend je onda. Jedna vidi, moj vikend je kao sam prošao više. Jedna vidi, ne odgovorim poziv od šefa, jedna sam pretpostavlja, večeras je Krivić, izložba kod nas li. Večeras sam u studiju. A braka leđa, uvati da ima tri dana, jedna bolova. Jutros, još moram u sinu.